jedna zahtevna utakmica u svakom smislu te reči, i taktički i fizički. Znali smo šta možemo da očekujemo od ekipe De Zerbija, koji je jedan od generacija mlađih i revolucionara koji ima svoj stil i svoj način igre. Nismo hteli da budemo u podređenoj ulozi i da pretrpimo 80-20 neki posed lopte i da se ništa ne pitamo. Jednostavno, ali znali smo kada smo izašli visoko koji su to rizici. Oni su ozbiljno brza ekipa, tehnički mnogo, mnogo dobra, ali su momci opet na stranu prvih desetak minuta, kada opet nismo dobro ušli u utakmicu, sve mislimo ti ćeš, ja ću, i primili smo dva jeftina gola koje su ispravljive, tehničko i taktičke greške koje su ispravljive. Posle toga je reakcija bila fenomenalna. Vratili se u utakmicu, nastavili da igramo visok pritisak, visok pressing, da odgovorimo na taj njihov posed u zadnjoj liniji. Opet pretrpeli par lopti preko odbrane, ali ja sam zadovoljan što sam video. Znači, Šahtjor je jedna ozbiljno dobra ekipa, to je moje mišljenje. Verovatno će se još neko složiti sa mnom. Dosta dobra, dosta brza. Mislim da su momci bili na nivou, onako kako smo i želeli. Mogli smo se vratimo. Rezultat, nema veze, ok, izgubili smo, ali smo mogli da damo i treći gol, imali smo i dve mrtve šanse, imali su oni. Bila je dobra prava utakmica gde ćemo samo izaći jači. Ponovo šansa za mlade, dosta zahtevna utakmica i za njih da radili smo dva dana, da skapiraju kako želimo da izađemo pritisak i kako da stojimo iza lopte. Zadovoljan sam kako su ušli. Žao mi je zbog promašenog penala, opet imamo te probleme s tim penalima. Trebao je Milijaš da se da uđe, da šutne. Šalim se, naravno, malo da zdramatizujemo. Sve u svemu, drago mi je što su svi na nogama. Nikakih specijalnih problema nema. Idemo dalje.